mislila danas ću vam nešto reći, sad sam slučajno, krije se nešto stisnuo, ovo je jako veli fail. Stavio sam tri videa u kojem sam napisao da se zovu magični trikovi epizoda 1, 2 i 3. Da, nemojte zamjeriti zbog toga, krivo sam stavio, još sam novu tome, ne znam kak se zove, pardon, pošto ljudi uglavnom, samo jedna epizoda s magičnim trikovima ostalo, jedna je nogometna, jedna ne znam o čem se radi, vidit ću sada, ali sam da znate, oprostite. Evo, nisam ni znala da ću to napraviti. Dobro, ljudi, nemojte zmjeriti, ajde, bok. I one koji gledaju, nemojte se rugati. Jer ja znam ko me stalno zove na igralištu neko. Kako sam dobro rekao.